Partneru u regionu traju medijske prozivke povodom inserta iz filma o četničkom spasavanju savezničkih pilota, koji je samo nakratko viđen na Sarajevo film festivalu, dok se pišu peticije protiv gostovanja sarajevskog Dina Merlina u Srbiji, dok u politici neprekidno slušamo peckanja na linijama Beograd-Zagreb-Sarajevo, koji su večno ukopane u ratove iz 90. ili u Drugi svetski rat. U Srbiji ljudi su sluđeni medijima, protestuju protiv nasilja, bune se protiv divljeg novokomponovanog kvaziurbanizma koji je unakazio prestonicu. Sve to može biti dobra tema za inspirisane pisce ili pesnike. Jedan od takvih već decenijama ima sasvim drugačije lične jake veze i sa Sarajevom i sa Zagrebom, živi u nekom drugom, svom Beogradu, krije se u muzici koju pušta i u stihovima i prozi koju piše. Daleko od klasičnih medija, ali sa posvećenom grupom obožavalaca, i to ne samo u Srbiji. DJ, radijski voditelj, pisac, Vladimir Skočajić Skoča, gost dnevnika Nove. Skoča, dobro reče, hvala ti. Dobro reče, hvala, hvala na pozivu i hvala na ovoj najavi. Što si došao, verujem da je sve tačno. Sve tačno. Prvo, najnovija zanimljiva stvar vezana za tebe, da si ti, neočekivano, za sve one koji znaju išto o tebi, bio pozvani gost propratnog programa Sarajevo Film Festivala, da nastupiš tamo kao DJ. S obzirom da to što muzika koju ti puštaš u svojim emisijama i nastupima u klubovima nije nikakav mainstream, ne pripada nikakvoj elektronskoj popularnoj plesnoj muzici, niti pripadaš nekoj deo si filmske produkcije. Kako je došlo do toga i otkud neko kao ti sa svojom playlistom na Sarajevo Film Festivalu? Pa da, to je pitanje koje je i mene mučilo kada sam dobio poziv i onda kada sam otišao u Sarajevo, saznao sam. Naime, Amra Bakšić Čamo, ona je jedan od najpoznatijih producentkinja iz Sarajeva, jedan od organizatora festivala u Sarajevu. Do nje je nekako došao link za moju emisiju Gistro FM, koju sam počeo da radim radio u B92, sad već godinama ide na internetu. I njoj se mnogo svidela ta muzika koju puštam i ona me je zvala da puštam muziku na partiju koju organizuje njena producentska kuća. I ono, otišao sam u Sarajevo avionom, čekao me vozač, puštao muziku, što je za mene lično potpuno čudo, ono, nisam imao takav tretman. I u Sarajevo sam upoznao mnogo divnih ljudi i iz cele bivše Jugoslavije, a inače imam i prijatelje u Sarajevu koje je dugogodišnje. Izvinite, upravo sam to da pišem, ti si pisao nedavno o tome na svom blogu, i to ljudi koji prate to to znaju. Ti inače više decenijske praktično lične jake veze imaš sa Sarajevom i sa Zagrebom. Tako i je. U sklopu onoga što se dešava na ovom glavnom mainstream nivou političkom, evo sad najnovije oko Sarajevo Film Festivala i ove stvari oko čitavog tog inserta trailera za film i sporne prošlosti, kako funkcionišu tvoje veze sa sebi, tebi sličnim ljudima Sarajevu i Zagrebu u kontekstu ove dugogodišnje nametnute priče koje diktira dnevna politika? Da, pa naravno, te moje priče nemaju veze sa ovim nametnutim. To su sve ljudi sa kojima se ja i družim i sarađujem iz Sarajeva, iz Zagreba i opšte iz Crne Gore, iz Makedonije. To su ljudi koje povezuju na slične interesovanja. Kad su u pitanju muzika, film, književnost i ono, mi kao da smo odrasli na Dušanovcu, išli u moju osnovnu školu na Dušanovcu zajedno sa mnom, iako samo imamo te neke malo naglaske drugačije. Kao da ste duhovno iz istog kraja. Tako je. Mislim, ne moraš sa nekim da budeš drug iz osnovne škole da bi ti on bio drug iz osnovne škole. I ja gomilu takvih ljudi sam i upoznao, tako ih i doživljavam, i iz Sarajeva, kažem, i iz Zagreba, a imam prijatelje dugogodišnje, prijateljice, jedna živjela dugo u Sarajevo, druga u Zagrebu, i preko njih sam i odlazio ranije i upoznao mnogi ljudi, i uvek mi je bilo super i u Zagrebu i u Sarajevu. Idem sad da ići ću u Šibenik u septembru mesecu da promovišem svoju zbirku pesama na festivalu Škure, pa onda idem u Crnu Goru, u Herceg Novi, isto da promovišem tu knjigu, pa onda verovatno u novembru u Slavoniju negde i tako. Tako da sve nas povezuje jezik i svi smo manje više isti. Ono, jedino što nas razlikuje je to neko, da li se završava prezime na ići ili na neko drugo, ali to je sve bukvalno isto. Tako da te sve ovo što... I u kojoj meri iz tvog iskustva, izvini, ljudi koji su izloženi ovoj glavnoj priči i nisu kulturološki iste tvoje priče, vaše priče, su svesni koliko van ove nametnute funkcionišu ljudi normalno i koliko bi sve moglo da bude mnogo normalnije da nije ovoga? Da, pa ne znam, pravo da ti kažem, mislim da nisu mnogo svesni, jer oni nisu svesni postojanja svih tih
albuma i knjiga i filmova, na primjer, koje mi svi vole. U životu. Da. Tako da ono, oni ako ne znaju to, ne znaju ni da postoje ljudi koji to vole. Tako da mislim da oni su zaokupljeni tim nekim glupavim stvarima koje mene nikad nisu privlačili. U svim tvojim tekstovima, ličnim kolumnama, u svojoj zbirci pesama, o tome ćemo za koji minut, fokus je na Beogradu. Ti si odrastao u Beogradu i sve to, ali su ti bliski i ovi gradovi. Živeo si neko vreme u Americi i to ćemo možda dotaći posle. O Beogradu kojeg više nema. I po tebi, tvoj Beograd se krije na nekim drugim mestima, a ne u onome što vidimo. O čemu se radi? Ja mislim da, to sam u nekom intervjuu skoro, su me pitali pa sam rekao, Beograd čine ljudi, a kao svaki veliki grad, Beograd je pun ljudi. I od tih ljudi većina su, kako ih ja zovem, smarači, kao u svakom velikom gradu na svetu. A manjina su ljudi koji su vredni poznavanja, druženja. E, tako je u Beogradu. A one stvari, i to je uvek tako. Tako je sad, tako je, verujem, bilo i pre 100 godina, tako će biti uvek. Ono što se menja su političari iz grade koje prave, ruše i to. Ali taj duh grada se nalazi u tim ljudima i ja verujem u toj nekoj manjini ljudi koja ono postoji tu. I ja pronalazim i taj duh i te uživamo i u tim ljudima i u tim pričama i u tim mestima. Meni su, ne postoji taj političar na svetu koji može da ubije duh jednog grada. Vizualno da, ali ono što je inside, to teško. E, tvoja omiljena zbirka pesama u prozi, zove se Ponekad se probudiš u Beogradu, izdala je Buka. Tako je. Prvi tiraž je, koliko sam obavešten, rasprodat. Tako je. Štampa se drugi. Pesme su... Ko danas čita poeziju? Ili stvari u tome što za ljude koji ne znaju, ovo nisu klasične, ono što prvo pomislimo. Poezija, već više onako proza, slobodan stih i kao tvoje kolumne, ispovest. Da li je stvar u tome, u toj rasprodatosti, što mnogi ljudi, bar u ovom gradu, a i šire koliko znam, odmah mogu da se identifikuju sa tvojim stavovima, konstatacijama, slikama koje... Tako je. To je jedan od razloga, sa svim sigurno. Ja mislim da ja pišem tu o stvarima koje me muče, što u gradu, što u ličnom životu, u odnosu sa ljudima, o ljubavi, o sreći, nesreći. I svi to imamo, svi to doživljavamo i onda se ljudi identifikuju sa time, da. Tako da, a to je više ono kao neka proza u stihu, ono meni kad kažeš pesma i pesnik, ja sam dugo mislio Desanka Maksimović, Matija Bečković i to, ali to nema veze s tim. Ja pokušavam nekako da slikam rečima nešto, na primjer, u Beogradu ili neko osjećanje, onda pokušam da se potrudim da sa što manje reči kažem više stvari. Ajde recimo da neke detalje koje sam ja zapazio prolazeći kroz tvoju knjigu, koju su zapravo kao tvoje kolumne, ti stojiš za tih stavova, nije neko izmešten ko to priča, kao u nekim drugim knjigama. Ti, na primjer, radiš poslednjih godina, redovno nastupaš kao DJ na mestu koje je u neposrednoj blizini, maltene da je u Beogradu na vodi, a nije. Nije, to je nešto sasvim drugo. To što ti radiš, poruka ljudi koji tu dolaze, bar mnogi od njih i tako dalje, su sušta suprotnost estetici, vrednostima i svemu što predstavlja Beograd na vodi. Kako ti to doživljaš? Ideš na posao tamo? Da, idem tamo na posao, da. Pa to je ona manjina o kojoj sam pričao malo pre, za koju mislim da postoji duh grada. Tačno je, puštam muziku, Gistro Pop mi se zove veče, u KC gradu, onda kod Brankovog mosta. I da, ljudi koji dolaze tu, to je neki drugi svet. Mada postoje, na primjer, i ljudi iz Nedavimo Beograd. Često sam viđao Lazovića. I onda mi je mnogo simpatično kad ga vidim, jer on mi je uvek jako ličio na Jamesa McNewa, basistu grupe Yolotenga, koju ja mnogo volim. Dobro, on je politički protiv ove priče. Tako je, ja kad njega vidim, uvek pomislim na Mecu Dobrića, jer mi je James McNew Meca Dobrića, ali to je nebitno. Ali da, to je neki potpuno drugi svet i ljudi koji su na drugi način doživljavaju i Beograd i sve i potpuno ove stvari, politiku i to, ne. Mislim, drugi je svet. Ajmo malo o tome. To je drugi svet i sad ko ti pišeš, evo parafraziraću, govoreći o nekom određenom danu u Beogradu. Na trgovima sviraju nebitni ljudi, njima tapšu još nebitni, a i mene kome se to gadi, to ne čini bitnim. Što mi se gadi? Šta je onda bitno? Šta ako se svako povuče u svoj svet, ima svoju manjinu, kažu da su neandertalci tako izumrli, jer su se povlačili do okeana i više nisu imali dokle.
Ja mislim da je bitno da čovjek, da se čovjek loži na nešto. Da čovjek nešto mnogo voli. Da mnogo voli nešto da radi. Postoji puno ljudi koje kad pitaš čim ćeš da se baviš u životu, neki tvoj dream job, nemaju pojma. Mislim da je bitno da se ljudi da pronađu ono šta vole da radi i da daju sve od sebe u životu da baš to radi, da se time bave. Mislim da je to je ključ. Napraviti taj neki mikrosvet od stvari koje voliš i znaš da radiš i naravno ljudi koje voliš i koji su tu. Mikrosvet je po meni jedina odbrana od svega ovoga. Ovde je katastrofa. Ni u svetu nije ništa mnogo bolje. Mislim da je mikrosvet ono neophodan. Ono i da se ceo život čovjek trudi da te zidove mikrosveta učini što jači. E sad ti, osim što se uteku nalaziš u mikrosvetu, ko mnogi tvoji istomišljenici, živiš u realnom gradu i sve to. I ti pišeš u ovoj knjizi o ljudima, konkretno o nekoj osobi, ali svrstavaš ih u ljude koji su odavno poginuli u ratovima u kojima nisu nikad ni bili. I nekako slikaš ljude, mnoge ljude u Beogradu tako, da ti deluju poginuli u ratovima u kojima nisu ni bili. Da li je tu moguće popraviti nešto? E vidiš, je li tako tvoj grad deluje... Znaš kako, mislim... Ti si odrastao 90-ih, teška vremena, a danas si konstatovao to. Da, da. Mislim da je to individualna stvar, da je to od čoveka do čoveka, da zavisi ko ima kakav karakter i kakvo iskustvo. Postoji mnogi ljudi koji su razočarani stvarima. Imao si ono slobu 90-ih, imaš ove smarače sada, ono, mnogi ljudi su u fazonu, ovdje će uvek biti smarači. Koja je poenta? Boriti se i onda se oni, neki se prepuste letargiji, neki se prepuste alkoholu, neki se prepuste ne znam čemu. Tako da to zavisi, mislim, od čoveka do čoveka, ali opet kažem da te stvari koje čoveka pokreću je strast ka nečemu, ljubav ka nečemu, bilo da je to neki posao, bilo da je to neka čak osoba, mislim da je to ono... Aktivizam, na primjer, na tvoje emisije Vole i na tvoje večer, evo pomenuo si konkretno čak političare neke iz nekih opcija koji dolaze da slušaju to što ti puštaš, ti kažeš u svojim ovim poetskim kolumnama, između ostalog, svi oni što dele nam lekcije iz politike, istorije, nacine i tako dalje, su dokona svetina. Iako sam ja dokoniji od njih, kažeš za sebe. Pa kako onda uticati na bilo šta? Jel to ću kažeš, jednostavno, naći u čemu si dobro, šta voliš i time se baviti. Ne mora to da bude aktivizam, ili misliš da... Ne, znaš kako, aktivizam je okej, ako nekoga to ispunjava i neko to želi da radi, meni to potpuno okej. Ja, na primer, ispoljavam svoje nezadovoljstvo sa stvarima ovde i vlašću i sistemom kroz stvari koje radim, konkretno pisanje. Pišem svoje tekstove za kulturni dodatak politike svake druge nedelje. Ja tu kažem ono bez cenzure onog šta mislim o svemu živom. I onda nekako se osetim da sam nešto uradio, jer možda... I to biva objavljeno. I to biva uredno, objavljeno, da. I to biva čitano u Vranju ili selu pored Vranje ili negde gde neka baka ono ima samo ono njihove programe i to. Izvini, da li tamo možeš da prođe nešto recimo u tvojoj knjizi kada recimo opisuješ na razne načine šta je sve Božić, pa kažeš Božić između ostalog dan kad rade samo pumpe i kada onaj nesretnik nema konferenciju za štampu. Sve prolazi. Nikada jedno slovo u politici, u kulturnom dodatku mi nisu izbacili. Baš ono skroz... Mislim, ja ne bih pisao da je tako. Ja ne volim kada me... A što je najluđe, dešavalo mi se u prošlosti da me izbacuju iz nekih medija koji su mnogo liberalniji od politike, ali to je sad neka druga priča. E sad, ovako, na kraju da te pitam, ti sam si više puta rekao, to što voliš, puštaš, pišeš, to nikad nije bilo većinski. Tvoj ukus nikad nije bio većinski ukus. Od muzike pa nadalje. Tako je. Šta treba da se promeni da bi jedan večni manjinac se osjećao bolje nego što se osjeća sada? Pazi, ja mogu da ti kažem na ličnom primjeru da ceo ovaj hajp koji se dešava i oko moje knjige i oko zove me ljudi u Sarajevo da pušta muziku na festivalu gdje dolazi Bono Vox, meni je to potpuno čudo i nikako da se naviknem, baš zbog toga što ja nekako sebe, ta muzika koju slušam je ono, nije neka mainstream. A sad od jednom emisiju kad sam počeo da radim 2005. to me slušala devojka i dva drugara, sad svaku preslušao oko 2000 ljudi. Druga zanimljiva stvar o tebi što ljudi, što je zanimljivo reći u ovom kontekstu, ti si kao relativno mlad čovek odlučio da potpuno emigriraš. Ocelio si se u Ameriku, u inicijalnoj nameri da tamo ostaneš, ali si se vratio. Tako je, da. Posle dve godine. Ja pišeš ovdje, gnušati se
nervira te, dosta ti je osjećaja da se neko gnuša onoga što je ovde. Da. Srećan si što si ovde? Srećan sam što radim stvari koje volim, a njih mogu da radim ovde. Možda bih mogao i u Americi za 10-15 godina, ali nemam 10-15 godina i mislim da ima veze sa tim. Tako da je to, to je već koji peti put pominjem, da je to jako važno i da je to ono što je mene, ja ovdje mogu da budem ja 100%. Ja sam 100% ako pišem šta ja želim, kad želim i ako puštam muziku kakvu želim. Ja to ovdje mogu i od toga živim. Živim ne znam kako, ali imam za kao osnovne stvari i mnogo sam srećan i privilegovan zbog toga. Hvala ti mnogo Skoče što si gostovao u Dnevniku Nove. Za Novu je pričao DJ, radijski voditelj i pisac Vlada Skočajić Skoča.